toliko šire rodbe. Neka, neka, možete i ovo žene, treba će nam raditi. Istina! Ali imamo mi šiva, mi raki je odvaraju. A kad se Iva rodio, ja sam onda uzao ovako ovče. Zabio čep i spremio. Treba će nam to. Izvaću i to, onda će mi spet hvala. A jesti ispet na bogatu? Sam nesam.